I pored toplih jesenjih dana, mnogi Valjevci u ranim jutarnjim ili večernjim satima moraju da ugreju svoje domove. Naravno, posle Miholjskog leta znamo šta nas čeka. Grejna sezona počinje i sljedećih 6 mjeseci ili više predstoji borba sa hladnim danima. Većina sugrađana je pripremila ogrev. Neki to čine sada, a mnogi se snalaze i tokom same sezone. Oni koji nisu priključeni na gradsku toplanu koriste različite energente da zagreju svoje domove. U zavisnosti kolika se površina greje, da li je ili ne izolovan objekat i koji se energent koristi, određuje se iznos koji je neophodno izdvojiti za grejanje. Oni koji tradicionalno koriste drva, za kubik moraju izdvojiti otprilike oko 5000 dinara. Proverili smo kakva je situacija sa ugljem. Trenutno od uglja imamo Banović iz Bosne, imamo kreku. Kreka je 15.000 i 13.000. Crna kreka je 15, a žuta kreka je 13. Razlika između ove kreke je samo u kalorijama, a jedan isti ugalj. Banović je 17.000, sušeni je 14, nemamo trenutno, treba da dođe sutra ili zastoje u rudniku. Nema uglja, nema ni vagona kako da šalju. Inače, traži se roba, sad najviše se to troši i ima dosta kupaca, ali nema robe. Ili kod nas je uvek problem sa rejkom, to je kolubarom, kad treba roba, on ili je remont, ili nema uglja, ili je zasto. A kad ne treba, oni imaju. Sve kontra. Ovako drugo, drva ne držim. Drva ne držim iz razloga što nabavljači, ljudi sa sela, nemaju vremena, nema ko da radi i ne isplati se da rade, a da nemaju zaradu. I onda obećati doterat će sutra, on iz čista mira kaže ne mogu doterati i gotovo. A nezgodno je obećati nekome koji se nada da će dobiti, a nema od tog ništa. Jer vreme je vrlo čudno. E sad kažete mi otprilike kolika je ta neka potražnja i u odnosu na neke prethodne godine. Se to sad nešto smanjuje ili... Pa nešto se smanjuje zbog peleta ovako. Ili dosta ljudi prelazi na pelet, ali a troši se i ovako. Ugalj je najprljavi, ali najbolje greje. Dok je pelet najčistiji, ali i cena po džepu je veća. I sad sve zavisi kako ko se odluči. Naprimjer, za manju kuću je dobar pelet 56 kvadrata, da ima izolacija, PVC, stolarija i to, a za veće kuće. Ne bi ga preporučio, ali ko hoće, on uzima, ali u kući je 18 stepeni, ne može da bude 24 kod na ugalj. Svak bira. E sad, kažite nam što se tiče plaćanja, kakve su tu neke mogućnosti? Pa, ima koji plaćaju odmah, manje te količine, veće količine dam na odloženo plaćanje, ljudi to plaćaju. Ima javljajući prevaranti koje dam, a ne uzmem pokriće, pa posle nastaje jurnjava, daj ih danas, daj sutra, te nije u kući, te u inostranstvu, te umrla baba, te ovo, tako da, razne priče imaju, ali u suštini... Tako je vreme, mora da se prilagodi čovjek vremeno da bi mogao da radi. Moraš to je malo ide si na reskir. Ako bi da prodaš ovo, da imaš zaradu, ali ima i koji vas prevare, šta ćeš? Pa onda gledamo kako ćemo, šta ćemo. E sad, da li si po tom pitanju osjeća neka razlika i u količini koje se nabavljaju? Pa osjeća se, po količinama se osjeća, ali... Najviše naš narod ide na ovaj sušeni ugalj, ali on je najlošiji. Ali nije to sušeni ugalj kao što je bio, da ima kaloriju, da je, nema prašine, da je, sad je katastrofa. Niti ima snagu koju treba prašine, više prašine nego uglja i ne preporučujem da su u kolubaru nikom. Ja nju prodajem, gluposti, svak dođe. Ja svakom kažem kakvo je stanje, ko se odluči, odluči, ali kad on je tu da mu tovarim. Ne idem da ja tovarim on pa da doteram kući. Ili nije to kvalitet i ne mogu sam sebe da uvaljujem u neprilika sa tim. A dok ovaj bosanski nije problema, naruči ja oteram ili kvalitet i tako to. E sad, da li je tu i bitno, da li kupci sami obezbeđuju prevoz ili je to i uračunat u cenu, je li im to bitno? Jeste bitno. U cenu uglja ovo zaračunat je i prevoz. A ako stranka ima prevoz, umanjuje se... za toliku cenu prevoza i povoljnije. Neko ima traktor, neko dođe s kamiončićem, ima i tih slučajeva. Sad, li se kupuju i na džakove? Kakva je tu situacija? Ne kupuje se na džakove, nego na džakove
upakujem ljudima koji nemaju mjesta da pakuju. Kupe tonu, dve, pa onda nađemo nekoga ko će to da spakuje. Ili šta će čovjek, nema šupu, nema ništa, onda spakuje, inače to ne, na džarko. E sad kažete nam otprilike prosječno koliko je potrebno uglja za jednu sezonu? Zavise prvo koliko se greje, kako je vreme, koji je ugalj. Znači tri varijante, što bolji ugalj, što je skuplji, treba manje, bez obzira na sve, što je loši ugalj, treba više i to. To niko ne može da zna koliko treba čovjeku za sezonu. A kod nas kad se pogleda, loži se 6 mjeseci. Sad ne mogu ja da kažem, treba ti 2 tone za to. Ne znam, možeš ti 2 tone i za mjesec dana da potrošiš ako je temperatura minus 10, minus 12, tako to. Što se tiče peleta, on se može nabaviti na većini stovarišta, ali i u trgovinskim kućama. Cene su različite u zavisnosti od kvaliteta. Trenutna cena po toni je između 180 i 200 evra.